I pozdrav smo dobrodošli, ja sam Grbar, na moj kanal, evo nas na Svišu igramo 1v1 PvP. Na serveru ne sviđa mi se baš ova mapa jer mi se čini velika, ali lik je tamo ima i dao mi je jedan golshot, ja sam njemu drugi, treći, on je meni jedan, idemo jola, ja sam još jedan. Sad ga trebamo ubiti se uspjeh. Da, 1-0 za nas. Znači ovo je moj prvi video na kanalu, to sam slučajno, odlučio sam se za njega zato što mi ne ide nešto na MCSG snimanje, tako da sam onda odlučio igrat na Svišu. Sad. Ovo sam failo jako. Nisam trebao ići ovako. Inače ovako sam se ja složio iteme. Sad je na 52. Op. Još jedan. Još jedan golshot. Još jedan. Još jedan. Još ubio sam ga bolom. Koji gol stavim. 2-1 za mene. Još jedan win i dobili smo ovu rundu. Odigrat ćemo, šta ja znam, 4 da... Ubio sam ga. Pobjedio sam ovu. Evo nas opet na hubu. I sad, ako budemo priliku pričat ću, znači ja sam Grgur, ovo je moj kanal Gamer from Vergađa, odlučio sam se početi snimati s YouTube-om sad. Tako da, nadam se da će vam se svidjeti moj rad i sve ostalo. Idemo sad protiv drugog lika, idemo još jednu na pobjedu. Dobar. Lijepo. Failo sam. Sad trebamo pametno odigrati. Zašto bježi? Znam točno šta će. To zapalio sam ga. I sad. Ubijam me opet. Izgleda ćemo ovo izgubit. Bio je dosta lov, možda trebao sam još 2 hita, da. Trebao sam se odmaknut. Ne mogu taj boost koji me smeta. Evo jedan timalo moj strijel. I on je umro. GG za njega. Ovo smo loše odigrali, idemo opet. Igrat ću negdje 7-8 minuta, još 2 ću možda odigrati, 1-1. Znači to je to. Ne znam šta još kažem, ne znam se još. U posljednjem videu ću vam pričat o kanalu i tako. Pa ću zakašnjeli uvodni video, ovo je prvi video koji ću izbaciti na kanalu. Jednu smo pobjedili, jednu smo izgubili i s ovom mapa isto. Kako sam bio zalegovo. Mislim da imate. Kako? Last hit! Kako se izvuku? Work. Jedan bowshot. Je li ovo... Haks?
Three, original hacks. Gdje? Da. Ne mogu mu prići. Opet. Sad ćeš ti umrti. Najdem, ali ću ovo morati izbaciti jer mi se ne da više pribavati mina. A imam druge planove. Dok čekam sljedeću rundu. U ovom parkouru loše igram. Ovo mi je prvi pokušaj da snimam, tek sam ušao u Minecraftu. Nisam ništa ni iz zagrijavanja igrao. Tako da nemojte ne zamjeriti. Imamo napisati daj nekakva botina i sve to. Moram ga strijela. Da, tako si očito. Ovo smo izgubili. Hvala ti što si me izvukao. Umri! Umri! Fuck. Ne idem, ali dobro, ovo ću izbaciti. Moramo krenuti igrati bolje zbog minimala. Maš od mene više. Dobro. Znači to je bilo sve za ovu epizodu, prvi video na kanalu. Jednu sam dobio, 3 sam izgubio. Šta ja znam loše, ali ovo ću izbaciti, tako da eto, sljedeći puta pozdrav.